Ovde DJ Mali Patuljak, spremni za najjaču žurku na svetu. Idemo svi na farmu, 3, 4, sadi! Sunce sija, traktor bruji, na farmi se nešto kuva, zvučnik tuče, basat bruji, nek se celo selo ljulja. Prva stiže gospođa krava, na podijumu ona je prava. Hajde da čujem Glasno i jako, svi u glas, jer to je lako, kako kaže krava. mu. Mu, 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 ruke gore, džuska farma. Mu, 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 mali patuljak, pravi haos, kakva gungula. Skače prase u blatnjavu baru, pravi ritam po starom ambaru. Iza ćoška evo i psa, najbrži plesač, to svako zna. Hajde da čujem glasno i jako, svi u glas, jer to je lako. Kako kaže prase, Krok, krok, a kako kaže pas? Ave, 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 av, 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 skači, skači, farma cela. Grok, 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 grok. Žurka je vrela od sela do sela. tapši, tapši. Ovca kaže, Meme, svi se vrte, hajde. krenite. Patka kaže, Kva, kva, kva. ovo je najbolja žurka. Ajmo svi! Mu, ave, ave, grok, kva, kva, ruke gore, džu.